Dobro večer. Večeras putujemo u petu dimenziju. Dimenziju koju su razum i logika napustili u potpunosti. Tamo je zaista sve moguće. Sljedeća stanica. Zona Sumrak. O, dobro jutro, gradonačelniče. Čestitam na večerašnjoj pobedi. Hvala, Končita. Konačno imam priliku da sredim neke stvari u ovom gradu. One prethodne 4 godine ništa živo nije takav. E pa to će se promijeniti. Ja kad ti kažem. Pred nama je dugi i težak put. Zapamti. Tako svaki počinje. Ženo, otkud ti ovako rano? Aha. Da, znam ludog Milutina, šta s njim? A gdje misliš da ga zaposlim životati? Dečko totalni idiot. Dobro, u redu, okej. Ajde, vidjet ću, važi. Čujem, sajde ćemo. Gde si, deki, kralju opštine, šta radiš? Kako je? Ajde, molim te, vidim iza ženinog rođaka tamo kod tebe u opštini, neki posao, bilo šta. Pa može šef računovodstva, da. Okej, hvala ti. Šaljem ti podatke. Naravno, šta treba? Kakva optužnica? Jao, šta radiš, čovječe? Dobro. Zvaću sudiju da vidim za to. Ajde ćemo. Došli su predstavnici sindikata povodom rješavanja njihovih pitanja. Pa gde su sad došli? Vidi, molim te, odloži to za sutra prekosutra. Okej. Gde si, Marija, care? Kako je? Šta se radi? Evo, prvi dan od poslu, pa malo završavam tu svašta nešto jurcam. Reci mi, kakva je šansa za Dekija iz opštine malo da mu progledamo kroz prste za neki slučaj javnih nabavki? A da, vi stužao što mu seli na kičmu, a on je stvarno dobar dečko. Ajde, molim te, vidi me za to. To se podrazumeva, što god treba, tu si. Važi. Hvala ti. Čujemo se, ćao se. Na liniji je predstavnik trudnice i porodilje. Da ga prebaci? Joj. Reci da ću ih pozvati čim stignem. Čale, otkud ti? Šta imam? Šta ti je sad? A idi kod lekara kad ti nije dobro. Dobro, ajde sad ću Bokija da vidim šta ima. Važi, ćemo. Boki! Ej, šta ima čovječ? Kako je? Šta se radi u zdravstvu? Slušaj, ne bi te zvao, ali Čale mi nešto nije mu dobro. Jer imate neki slobodan ležaj tamo kod vas? Nijedan baš. Ajde vidi neko da izbaci iz života te samo Čale da smestimo na 5-6 dana, ima nekog prekada da ih 2 dana uvuči. Važi. Šta treba? Pa to smatra da ti zoveš? Da. Ništa, hvala tebi, dete. Ajde, čujemo se, čao. Penzioneri su ispred. Kažu nije ostalo još puno vremena, htjeli bi da reši bar neke probleme pred smrti. Sad su došli, pa nek zakažu prvo. Imaju zakazano. Pa šta? Možeš misli imaju zakazano. Meni glava puca pred ceo dan ovdje, ne znam gde udaram. Odloži ih za petak, ko stigne dobro došao.
Okej. Zdravo Ivane, druže, kako je? Ma šta radim, ne radim se, pusti. Slušaj, Bojan iz kliničkog centra, ima nekog prijatelja koji je dao tu ponudu za neku nabavku rentgena, šta te ne znam. Jel postoji šansa da izaberete njegovu ponudu? Malo je skuplja, ali kaže da je stvarno dobar rentgen. Dobro. Sutra sam ti ceo dan tu u kancelariji, da. Šta god treba. Ajde, hvala ti. Čujemo se, čao. Gde si kume, majka mu stara? Evo me poslu ceo dan. A ništa me ne piti. Šta imam? Reci slobodno. Ajde, ne poznajemo se 2 dana. Koliko ti treba? 3 miliona. Dobro. Sad ću da zovem direktora iz Komerc banke. Zovem njega pa zovem tebe. Ajde. Ćao. Gde si jaco prevaro? Još si na slobodi, ja? Neka, trebaš mi. Slušaj, kum moj aplicirao kod tebe u banci za kredit neki, nego mu ovi tvoji prave probleme, te nema hipoteku, te blokiran račun, pa onda bila mu je firma u gubitku 4 godine prethodne. Ne može nekako da se zaobići. Ajde, ima stvarno dobru poslovnu ideju, a fali mu ta 3 miliona da to završi. Ajde, neću ti ovo zaboraviti. Čujemo se. Ćao. Stigao je mail od direktora GSP-a. Kaže da je situacija tamo nepodnošljiva, pita za sastanak. Njemu je nepodnošljivo. Njemu! Ja ću da porodim od svih vas, Ubaci ga za sledeću sredu. Raspored sastanaka za sutra. Hvala ti. Mene, jesi uspio? Dobro, odlično, javit ću deki. Šta god treba? Dobro, bacim se na to, prva stvar ujutro. Vaš, čujemo sutra. Ćao se. Končita, pomeni mi jutarnji sastanak za prosvetare, imam neke obaveze rano ujutro. U našoj dimenziji nema lenih ljudi. Svaki dan se završi preko 1 milion nekih ličnih obaveza. Ne dopada vam se naša zona sumraka? Nema problema. Za 4 godine možete ponovo da glasate. A do tada zapamtite, sve je u vašim rukama.